Mikhail Kukushkin of Kazakhstan. Dakle, Mikhail Kukushkin, finalista, 150 ATP poena, $40.000 i skok među prvih 60 na ATP rang listi. Hello everyone. Zdravo svima. Prvo hoću da čestitam Viktoru na ovoj pobedi. Bila je izuzetna nedelja za tebe i zaslužio si da pobediš. Želim ti sve najbolje u Melbourneu i u ostatku ove sezone. Hvala svim sponsorima, vrlo je važno za nas što pomažete ovakvom turniru i tenisu. Hvala svima skupljačima lopti, volonterima i svima koji su učestvovali u organizaciji ATP, naravno vama narode što ste dolazili tokom čitave nedelje, to je vrlo važno za nas. Hvala za lepu atmosferu i želim da zahvalim mojoj supruzi koja me podržava tokom... Novi šampion Sidneja, 250 ATP poena, $80.000 i dobija pehar iz ruku velikog Grand Slam šampiona Kena Rozola. Kaže Viktor, vi imate iskustvo u podizanju ovakvih trofeja. Mnogo ste puta bili u ovakvoj situaciji. Druga titula u karijeri za srpskog tenisera posle Moskve 2010. Evo ga i Sidnej. Ostavit ću ga ovde. Good evening everyone. Dobro večer svima. Hvala na ovakvoj podršci tokom čitave nedelje. Osjećao sam se kao kod kuće, bilo je sjajno, uživao sam igrajući ovde. Bilo je divno igrati pred svima vama, tako da sam veoma srećan zbog toga. Hvala. Hoću da čestitam Mihailu na odličnoj nedelji, došao do finala, obojica smo došli iz kvalifikacija i bilo je to vrlo teško za obojicu. Dobra nedelja za obojicu. Idemo sada u Melbourne, već igramo ponedeljak, tako da nastavljamo. Nema zaustavljanja za nas. Zahvaljujem svim sponsorima, svima koji su omogućili turnir, svom osoblju, direktoru turnira, ljudima koji rade na ovom turniru i koji to rade izuzetno dobro. Mi svi to veoma cenimo i nadam se da će se vratiti sledeće godine. I definitivno najveća hvala mom treneru Jacku Rideru koji je ovde sa mnom, Milošu Jelisačiću koji nije ovde, ali bit će u Melbourneu. Oni su sa mnom i kada je bilo najteže vreme, to je sada iza mene. Oni su stajali uz mene i to ja veoma cenim. Vrlo sam zahvalan. Tako da, hvala momci. Bila je sjajna nedelja. Imao sam mnogo zabave, kao što sam rekao. Hvala Srbija. Thank you, Viktor. To you and Mikhail, the very best of luck heading to Melbourne for the Australian